U Crvenom krstu Aranđelovac u toku je podjela prehrambenih paketa koje je obezbedila kompanija Microsoft, rekla nam je Marina Urošević, sekretar Crvenog krsta. Evo, mi smo pre nekoliko dana dobili pakete za socijalno ugroženo stanovništvo. To je išlo preko Crvenog krsta Srbije. Donator za pakete je Microsoft, reč je o 230 komada paketa. Predloge za dobijanje ovih paketa, ovaj spisak je uradio Centar za socijalni rad i imamo jedan broj predloga ispred opštine, naravno ispred Crvenog krsta. Trenutno je distribucija tih paketa, znači samo je reč o paketu hrane, nema higijene. Što se tiče paketa, mogu da kažem da su jako bogati, težina je oko 17 kg, 5 kg brašna i drugi artikli hrane koji su zastupljeni, ima i konzervi i gotovih jela, jako su bogati i drago nam je da to naši sugrađani koji su u stanju takve potrebe dobiju. Ovog puta nisu zastupljeni na tom spisku penzioneri, neće biti, oni su nedavno dobili su i pakete smo dobili od preko Ministarstva za romsku populaciju, znači ni oni nisu zastupljeni na ovom spisku, tako da se ne moraju interesovati, samo oni koji su na tom dobijenom spisku, oni su svi obavešteni i eto, to ćemo završiti već u roku od 2 dana distribuciju. Recite mi, šta još ima novo u Crvenom krstu, da li se brinete i za podmladak? Evo, ima još jedna ovako lepa vest. Dobili smo obaveštenje od Crvenog krsta Srbije da možemo 25 dece osnovnoškolskog uzrasta da predložimo da idu na oporavak u odmaralište Crvenog krsta, to je na Vršačkom bregu, u periodu od 19. do 28. jula. Kriterijumi za predloge dece su da su korisnici novčane socijalne pomoći ili da su korisnici porodičnih paketa hrane. Mi trenutno vršimo odabir dece, potrebna je i saglasnost roditelja, deca će tamo biti bezbedno smeštena, bit će i nadzor lekara, vaspitač će ići iz naše opštine. Mogu samo da kažem, u ovoj grupi koja je 56 dece, tu će biti deca iz Topole i iz Gornjeg Milanovca. Sve je to u organizaciji Crvenog krsta, znači autobus će doći po tu decu, ona će tamo imati sve obezbeđeno što se tiče dnevnih aktivnosti, razne edukacije na teme koje obrađuje Crveni krst i bit će im jako zanimljivo. Eto, drago nam jer neki roditelji ne mogu svoje deci da priušte nikakav oporavak, da to posle duže niz godina bude zastupljeno i u našoj opštini.